Čuveni engleski sveštenik i pisac Jeremy Taylor izjavio je: bolje je celu noć prestajati na jednoj nozi nego ići u krevet sa zmajem. Nažalost, sve što važi za zmajeve, osim za Jovana Ivanovića Zmaja, važi i za veliku većinu žena. Pogledajte. Da, upravo gledam te papire sad. Dobro, ništa, vidjet ćemo to večeras posle sastanka. Da, dobro. Ko je to bio? Moja sekretarica, Dušo. Opet. Pa, Dušo, zar ne vidiš da smo u poslu? Pa vidim i ja sam u poslu, a vidim da te ona zivka na svakih 15 minuta. Pa, ali, ljubavi, usred smo stečaja, normalno da me zivka, ja sam rekao da me zivka zato što je potrebno da me zivka. Pa da, u tome i jeste problem, da ti nisi dozvolio, ne bi te zvali. Da, ali sam ti rekao da smo u poslu i zove me zbog posla. A je li to ona mala crna sa spuštenim dupetom? Znaš šta, mala je i crna, a za dupe stvarno ne znam. Pa ne stižeš od posla da je pogledaš. Stižem, ali me ne zanima. A koliko je radila za bivšeg direktora? To stvarno ne znam. Ali ja znam. Dok se nije udala za njega, a kad je Dasa krenuo da tone, onda se fino razvela i vratila u firmu iz koje su ga isterali, ili tako? Da, Duša, ja stvarno ne znam na što ciljaš. Prvo, ako ciljaš na mene, ja nisam direktor, ja sam samo stečajni upravnik i ja s tim stvarno nemam ništa veze. Osim toga, stečajni upravnici su sad u modi. Duša, možeš da budeš potpuno sigurna da nemaš čega da se plašiš. Ja sam veran muškarac i u ostalom ta žena uopšte nije ni moj tip. A koji je tvoj tip? Tipa ti, Dušo, ti si moj tip. I ko još? Samo ti. Sad nek mi je Bog u pomoći. Da. Kako? Ne razumiješ šta. Kako Tranafilović ne može da dođe? Kako ne može? Znate šta? Recite vi njemu da sam ja rekao da je sastanak večeras obavezan. Da. I još nešto, molim vas, nemojte više ako nije nešto hitno da me zovete na kuću. Tako, hvala vam. Eto ga. Dušo? Ali ti se ja sviđam. Aha. Ali ja tebi dobro izgledam. I voliš i želiš samo mene. I samo ti se ja sviđam i samo mene želiš. Da. Sigurno? Da, sigurno, Dušo. Ili 100%? 26%. Ne 100, 1000%, Dušo, 1000%. Ljubavi, kad bi ja bila, na primjer, sisata plavuša, jel bi ti se i tad sviđao? Da, Dušo. A, na primjer, da imam uske bokove, pločice na stomaku i da budem ravna kod Daska, jel bi me tad voleo i želeo? Aha. A kad bi, na primjer, imala neke buljice po licu i kad bi bila proćelava, jel bi ti se tad sviđala? Da. Aha. A, na primjer, doživim ja neku tešku saobraćajnu nesreću, imam stakleno oko i veštačke kuke. I ti bi, tad bi me voleo i gledao i pazio i... Da. A kad bi izgledala potpuno drugačije, potpuno, ako uopšte nisam ja, jel bi tad bio sa mnom? Da, bio bi, Dušo. Svinjo jedna muška. Pa tebi se sve žene sviđaju. Sram te bilo. Dugotrajna sumnja u bračnog partnera vodi u bolesnu ljubomoru. A zver ljubomore gora je i strašnija od ranjene zveri. Pogledajte. Ti si stvarno rešio da ideš? Da. Definitivno, konačno. Odlazim.
potpisujem kapitulaciju i idem kao Napoleon na Svetu Jelenu. A da to nije možda ona Jelena iz Kadrovske? Ti si bolesna, znaš? Molim te da mi ovaj kraj ne kvariš svojim glupim hipotezama. Pa znaš šta, ta kurveštija sigurno ne može biti sveta. Ti stvarno nisi normalna žena. Ja te još jednom molim da mi dozvoliš da bar sada odem na miran i dostojanstven način. Dobro, ali pod uslovom da mi kažeš gde ideš. To tebe ne zanima uopšte. A šta ako te neko zove i pita gde si, šta ja da kažem? Kaži da sam otišao u lepu materinu, eto to kaži. Eto, znala sam da ćeš da odeš kod svoje mamice. Sigurno si već svoju novu izabranicu upoznao sa mamicom. Ti stvarno nisi normalna. Čekaj, ljubavi, čekaj. A zaboravio si kako si i mene upoznao sa svojom mamicom. Još dok si bio u braku sa onom krokodilkom. Ja nemam nikakvu novu izabranicu, a i da imam, to je samo moja stvar i to se tebe ne tiče. Eto ga. Rekao si da imaš. Znači imaš. O, Bože. Znaš šta? Mislim, ajde da prekinemo sa ovim glupostima. Ja znam da ti mene voliš. Ja sam tebe nekada voleo, draga moja. Ti mene i dalje voliš. A znaš kako znam? Tako što si celu noć ponavljao moje ime. Jeli? Ponavljao sam celu noć tvoje ime. Samo moje ime si govorio. Pa imao sam noćne more, dušo. Evo, pročitaj ovo. Šta je ovo? Slušaj, ako je to sporazumni razvod braka, onda dobro. A ako je ljubavno pismo, onda izvoli. Promeni ime u zaglavlju i sačuvaj ga za neki drugi put. Ne. Vidiš, ja sam malo razmišljala i eto, možda sam ja malo i preterala. Malo si preterala. Dobro, evo, nisam malo, možda sam malo mnogo preterala, eto. Mislim, ljubavi, evo, uradit ću što god hoćeš, samo reci sve što hoćeš. Sve? Stvarno sve? Jesi, ljubavi. Molim te, idi tamo do kuhinje i otvori prozor. I skoči! Sram te bilo. Sram da te bude. Pa patit ćeš zbog toga. Patiću, jeli? Mene patnja oplemenjuje, draga moja. Ja volim da patim. Ubica! Pa možeš ti to bolje. Debilu, kretenu, degenu, majmune, medvede. Pa, nije loše, ali dušo, tvoje reči ne dopiru do mene. Uopšte te ne slušam. Barabo! Pomeri se odatle. Ne pada mi na pamet. Samo preko mene mrtve. Ponovi to još jednom, dušo, molim te. Samo preko mene mrtve. Evo, dušo, evo, draga, evo. Evo. Ako želite da budete u trendu, posetite naše ekskluzivne butike Fej u Budvi i Punto u Beogradu. Sumnja. Preteški oklop koji mnogo više iscrpljuje nego što štiti onog koji ga nosi. Sumnja u svog bračnog druga, sumnja u sebe. Pogledajte. Dušo, ti ideš kod mame posle podne? Jao, ne znam. Ne znaš da je baš Tovan još uvek u dvorištu? A jeste, vidio sam ga malo pre kad sam izlazio iz kola, tačno. Pa, ne znam šta radi. Rekao da će da završi do 1, evo sad 3 sata. Posao koji može da obavi za 2 dana radi 8 dana. Pa Dušo, ti njega plaćaš po satu? Ma kako? Pa šta se onda uzbuđuje? A znaš šta? On mene nekako, kako bih ti ja to rekla, što on mene nekako gleda? Pa normalno je da te gledaš, šta ima u tome loše? Ne, nego on mene onako, znaš, gleda onim svojim svetlim, prodornim okicama, onako, tako nešto. Pa neće da te gleda svetlim, prodornim ušima, Pa ne, kaže da jako voli da sluša kad ja govorim i... A dobro, i? I
stalno nešto dolazi kao da me pita i to. Dobro, to je baš lepo, Ljubi. Ljudi treba da komuniciraju, da razmenjuju mišljenja, da se upoznaju. Vidi, jeli? Ti od kako dolaziš kući u pauzi između 2 puta, nešto si mi mnogo savremen postao, a? Pa naravno da sam postao savremen, Dušo. Šta to ima loše? Živimo u 21. veku. E pa vidiš, taj Baštovan se ponaša kao neko iz 19. veka, recimo. I? I, pa, prodaje mi romantiku, znaš. Pa dobro, možda ti stvarno čovjek prodaje romantiku, ali ne terate da je kupiš, ja? Ti znaš da sam ja slaba na romantiku. Šta ako popustim? Dušo, ja sam siguran da taj čovjek nema nikakve loše namere, ali sam još sigurniji u tvoju nepopustljivost. Stvarno tako misliš? Ti si moja Penelopa. Penelopa Cruz. Javit ću ti se kad budem doputao. Ajde, čao. Ćao. Dobar dan, da li smetam? Ne. Vaš muž je otišao. Jeste, izvolite. Ja moram nešto da vas pitam. Pa što ne pitate već jedno? Ja ne mogu to da uradim. Mislim otrov za puževe. Ne mogu da ga upotrebim u onolikim količinama kad su vam tu deca i životi. Ja to ne mogu. Samo malo više tolerancije. Vi to možete.